Saše Glogovca na svom mestu. Osoblje napustilo napravu, trka je puštena na čelu Merkurio. Falš tempo, Merkurio. Iznutra galopira Antalija, Srb s polja Impresiv Boj. Na četvrtoj poziciji galopira Mister Miral. Peta pozicija za Lorana, šesta pozicija za Maršala. Na sedmoj poziciji je Only One. Trku vodi Impresiv Boj, ne želi toliko spor, tempo, pulen trenera Jasmina Okčića. Impresiv Boj vodi ovo nadmetanje malo šire, savija ovu krivinu. To dozvoljava i dopušta Antaliji da mu se primakne. Na trećoj poziciji parkiran Merkurio. Napario glava s Antalijom. Četvrta pozicija stiže u šmugu Mister Miral. Da li Mister Miral treba da pomogne svom štalskom drugu Loranu ili svako trči za sebe, vidjet ćemo. Maršal se tamo zakačio za Lorana i galopira uz barijeru. Na začelju ove trke je Only One. Trku vodi Merkurio. Merkurio je skinuo sa liderske pozicije Impresiva Boja. Na trećoj poziciji ćuti Mister Miral. Mister Miral napario sa Impresivom Bojom. Na četvrtoj poziciji galopira Antalija. Peta pozicija za Maršala, šesta pozicija za Loran. Na sedmoj poziciji 70 metara iza je Only One. Trku vodi Merkurio. Merkurio ima dužinu i po prednosti, dve dužine prednosti u odnosu na Impresiva Boja koji je nakratko rešio Mister Mirala na 3,5-4 dužine iza, kao da stiže Loran. Trku vodi Merkurio. Iznutra Impresiv Boj. Na trećoj poziciji galopira Loran. S polja stiže Mister Miral. Ko će dobiti ovu trku? Krajišnici jure Merkurija, Cazin slavi Merkurio, Impresiv Boj.